Olja, kako vam je u Budvi? Jeste li prvi put? Ne. Ja mislim da je ovo možda, ko zna, 10. put, verovatno. Ali književno predstavljanje? Književno, da. Prvi put? Da. Nadamo se da će biti uspješno. Izvinjavam se na čekanju. Nije počelo uspješno, pošto sam mislila, ovdje su se skupili ljudi, pa smo iskoristili priliku. I to je dio scenarija, svakako. Pošto smo odužili, tako je nekako i zamišljen naš festival, budući da se odigrava na otvorenom. Đole će nam se pridružiti kasnije, tako da ćemo funkcionisati. Da, i on je pobjegao i njega ćemo čekati, ali nećemo dužiti. Počet ćemo sa programom. Ja ću vam predstaviti Ognjenku, jer budući da u traganju za njenom biografijom vas da se nešto šturo nađe, onako škrto nekoliko rečenica i onda iz raznih izvora morate kupiti biografske podatke. Ne znam zašto je tako stidljiva, ali možda će nam reći. Pa ja nekako nemam u stvari šta da kažem o toj biografiji. Uvijek mislim da sve ostalo što je bitno može da se nađe u toj poeziji, muzici koju pravim i u eventualno nekim intervjuima retkim koje mogu da se nađu i kao to bi bilo dosta. A ovo su neke kao faktografske, ono, srećen put. Ćao. Hvala ti, ćao. Da. Baš sam se smorila što se nismo pozdravili. Mislila sam da je otišao. Tako da nekako se trudim da ta biografija uvijek mi je bila, onako kad ljudi šalju, ne znam, CV za posao i tako dalje, ja uvijek razmišljam, pa čekaj, ali moj može da stane na onaj žuti papirić, kao. Tako da, kao da budemo svedeni u tom smislu, jer zanimljivo mi je kako ljudi ne mrzi da pišu tolike biografije. Bukvalno sve može da stane u 3 rečenice. Pa može, čitav život može da stane u 3 rečenice i pola kesice praha ili ne znam već šta, ali opet imate neku karijeru i za vas i književnu također, impozantne stihove kojim se obraćate javnosti, jer svakako želite da ih čuje publika koja ih čita. Evo, ja ću tu kratku biografiju navesti. Dakle, rođena u Beogradu gdje i dalje živi ili kako negdje se navodi, pokušava da živi. Mislim da bi tako svako mjesto na svijetu bilo za jednog takvog autora. Da. Završila je Filološki fakultet i objavila sljedeće zbirke. Ispod stepeništa 2002. godine, Ulubljenja, zatim Troje 2016. godine, Ljubavna pisma Guglu, književna radionica Rašić 2017. godine, Vodič kroz požare Lom 2019. Da li je poslije 2019. još jedno uslijedilo možda? Ne. A, ne, dobro. Pravim te strateške pauze. A što to znači? Nastavit ću biografiju, strateška pauza. Ima još u biografiji. Ima. Stvarno. Autopark. Dobro. E, to je stvarno najbitniji deo zapravo. Dobro, onda ćemo se vratiti ovim strateškim pauzama. Članica je alternativne rock grupe Autopark, dobitnica je nagrade Elstale za književnost, sa bendom Autopark nastupala je na Exitu, Beer Festu, festivalu uličnih svirača u Novom Sadu, Trench Town festivalu u Subotici, kao predgrupa bendovima White Lies, Garbage, kao samostalni koncert na svim relevantnim mjestima u Beogradu, Novom Sadu i mnogim drugim gradovima Srbije. I ono što je za književnost bitno jeste da od 2014. drži radionice poezije. A što je to bitno? Kakva je to strategija u poeziji u kojoj se prave objavljivanju pauze? Ma, to sam ja smislila da je strategija sad na licu mesta. Ne postoji nikakva strategija, nego ne mogu da stignem, moram i da živim umeđu vremenu da bi mogla nešto i da pišem, a moram i da radim svoj kao život, dnevni posao i tako dalje. Tako da treba sve to uklopiti. I onda nekako odlučila sam još davno, evo između prve zbirke i sljedeće je bila pauza, ne znam, 10-12 godina. Mislim, neće sada biti, nadam se, tolika pauza, ali odlučila sam da sebe ostavim na miru u smislu da kada ja osjetim da treba nešto da kažem, da onda to uradim. Nije neka strategija, mislim, nego... Ali ipak je primaran bend, jel tako? I to je ono što je vaš zapravo primarni izazov. Pa jeste, mislim, zabavno mi je bilo kad slušala Marčela koji je pričao isto o tome kako on voli književnost i kako je on pisao, a onda je nekako našao načina da to uklopi u muziku. Otprilike slična priča i sa mnom. Ja muziku najviše volim na svetu, ali ja sam u stvari sebe smatrala sve vreme kao nekom ko piše
Pa kao, imala sam sreće da nađem drugare iz, koji su hteli da sviraju sa mnom. Ove, tako da, da, na neki način je to bilo primarno u smislu zato što je to bilo nešto što je bio mnogo veći izazov. Pisanje mi je došlo skoro pa prirodno, mislim, naravno uz dosta rada, ali nekako mnogo, mnogo lakše u smislu pišem od kad kao znam za sebe. Šta god to značilo kad sam bila mala one gluposti od pesama, ali stalno. A muzika mi je nekako bila nešto skoro pa nedostižno, kao nešto što ja možda neću nikada moći. U smislu muzike ili u smislu tekstova? Koja u smislu muzike, da, u smislu muzike. Tekstova kao sam mogla, ali kao u smislu stvarno muzike, kao kako da ja budem deo, kako da ja pravim muziku koju bih ja slušala i kako da ja nađem ljude koji hoće to da sviraju sa mnom. Mislim, to je bio izazov najveći. Uopšte rad sa ljudima je meni onako zeznuto je to pomiriti sve te dinamike i napraviti uopšte pesmu sa ljudima. Ok, ovo je neka poruka. Instrumentarić. Uključi se, Đole, slobodno. Hoću, ja jer imam da te pitam, i onom tvojeg intervjua sam naučio dobru stvar. A rekla si da te je spasila nesigurnost. A nadovezuje se na ovo, je li tako? Negli, kad si krenula da pjevaš, niti nisi bila nešto tako sigurna, jel? I to te spasilo. I ostala je to kod tebi dalje. Pa da, zato što me je to teralo da stalno nešto učim i da preispitujem, naravno. Mislim, postoji mračna strana nesigurnosti, a to je da ja nikad nisam htjela da imamo koncerte, a svaki put kada bismo imali, ja bi se obično negde krila prvo. Mislim, ispalo je sada da se krijem, ali bilo je slučajno na početku, ali stvarno bio mi je veliki izazov da se uopšte pojavim na bini. I uopšte nesigurnost u to kao, čekaj, ovi svi ljudi kidaju kako sviraju. Ja nisam sigurna da ja znam da pevam zapravo. Ja sam bila sigurna da ću ja da napišem tekst koji će biti dostojan kvaliteta muzike koju oni prave. Ali nisam bila sigurna da ću ja to moći da pevam kako treba. Tako da, da, u nekom smislu me je spasila i uvek me je spasila. Mislim, to je kao i ono što se, ja često šalim kako me neuspeh isto na neki način spašava, odnosno zato što me stalno tera da još ispitujem nešto, preispitujem. Mislim, neuspeh u nekom, kako kažem, objektivnom smislu. Da stalno nešto radim i preispitujem i tako dalje, da se nikad ne opuštam da budem budna. Ali također sam naučio da, sam, da pratim ono što ljudi u intervjuima kažu, pa kažu, pa si rekla da je tvoj teren ipak poezija. Kako da je? Tvoj teren poezija. Pa ja, da, tu se, mislim, tu se osjećam sigurnije, ali nikada dovoljno sigurno da bih se nešto ušuškala. Jer meni svaka zbirka prethodna koju kao pročitam, poslednja, sam u fazonu, ok, ja bi sad ovo sve nekako drugačije, ali razumem poziciju da sam ja tada, da je to bilo najbolje što sam ja mogla u tom trenutku. Znači, nije da se ja sad kao kinjem i odričem toga, ali nekako, da, jeste teren u nekom smislu da su reči moj teren, da verovatno bolje umem s njima nego s muzikom, ali muzika je baš zato pravi izazov. Pa, jeste. Još kad uradiš već koliko, 4 albume, tako? Pet, ja mislim, pet, da. Pet. To je onda veliko dobro, polje, široko polje. Jeste. Ne znam, pokušavao sam se ukačiti, ali propustio sam možda na početku. Meni je, ja sam došao do tebe kroz prvo preko Autoparka, kao benda, a onda preko ljubavna pisma Google-u. Priznajte ljudi da je sjajan naslov. Sad nije mi izbor. Morate kažete da. I kako je to krenulo? Pošto ti inače bije glas da pišeš ljubavnu poeziju, malo je to pomjereno, je li? Decentrirano, ali taj, kako je to, zašto je to naslov takav, zašto je to? Pa, ima pesma koja se tako zove. Prvo, dobro, to mislim, sam knjizi, da. Da, nekako onako, a u stvari zato što sam sve pesme koje sam pisala, sam pisala kao u telu maila na Google. I onda su mi sve pesme stajale u drafts, kao u mailovima, u inboxu. I paralelno s tim, zato što sve što me ikad zanimalo, sam kucala u taj Google
ovaj, koji me špionira pritom, ali nema veze, sad to je druga tema. Ovaj, jednostavno, znači, bukvalno da neko ulazi u tu pretragu, kao i verovatno svačiju, tamo je svašta, tamo bi svašta mogla nađe da rekonstruiše čitav život i tok svesti neke osobe. Znači, prilično, da. Potpuno ludilo. Mislim, meni je to, i onda mi je zato bilo kao šta ti kucaš u 4 ujutru ili nešto me zaboli, ja kao nešto googlam, kao ono, da li umirem, kao šta mi se dešava sa leve strane tela, tako dalje. I kao, tako onako u nekom mraku sedim, kao i kucam i zamišljam koliko li još ima ljudi koji tako sede i traže odgovore na svoj život, mislim, preko Google-a, ono. Mogli bismo da čujemo ljubavno pismo Google. Baš tu pesmu, a? E, dobro, sad ste mi olakšali izbor, pošto i onako nikad nemam... Opet ti od nesigurnosti. Ljubavno pismo Google. Nekad googlujem stvari koje mi se dese samo da vidim da li postoje. Nekad googlujem ovo s tobom da vidim šta je to, ima li ime. Prva pomoć, uteha, saveti za jačanje samopouzdanja, lekcije o samopoštovanju, Google je uvek tu. Dežuran u 5 ujutru kad svi spavaju, u 6 ujutru kad i dalje svi spavaju. Kvalitet potrage haba se od umora. U 6:30 ukucavam knjige samopomoći, posežem za bilo čim dok me ne dodirne svetlost jutra, zvoni alarm da ustanem za posao, a nisam ni legla, umire mi se, ali Google kaže izdrži, proći će, izbriši sve kontakte, ima savete za hobije, okrenite se sebi, pozovite ovaj broj ako pomišljate na samoubistvo, neki broj u Americi. Može li preko Vibera, neće moći ukratko, ima dosta toga da se objašnjava. Prijatelji su tu, na kraju ipak odu svojim kućama, u zagušljivoj tišini čujem Google kako diše. Njegova kuća je u mojoj kući, tako reći, živimo zajedno. Stalna podrška životu, budnosti, Google trpi, podmeće leđa. 2 klika i sve je tu. Sva ta uzaludna književnost neposlatih pisama, kada bi samo još mogao da me uhvati za ruku. On i ja svake noći nastavljamo započete ideje, ukucavam sve potrebno. Projekcija, animus, arhetip, netolerancija na ambivalentnost, celovitost objekta. Google i ja zajedno dekonstruišemo emocije, racionalizujemo, držimo se nauke, relativizujemo očaj, prkosimo nesanici. Taj moj Google, prepun pitanja izmučenih, polupismenih ljudi, ne znaju šta ih je snašlo, baš kao ni ja, pismena. Jednog dana ću mu napisati ljubavno pismo, ako to nije ovo sad. Ali svečano obećavam, više neću pokazati strah, neću se klanjati ničijoj tišini, ničijoj odmerenosti, nikad više neću zapevati ni jednom muškarcu, ni jednoj intimnosti, ni jednom zanosu, ni jednoj državi, zastavi, pasošu, ni jednom prazniku, ni jednoj proslavi, jer iza svega toga stoji nečija usamljenost. Sve je jasno. Nemoguća sreća vaspitava uspešnije od svakog roditelja. Hvala. E, ovo je tipična pjesma koja bi mogla da bude proza u stihu ili stihovi u prozi, jel? Pa da, nisam se uopšte opterećivala nekako... Ne treba je kategorisati, ali baš je tako. Da, mogla bi da bude i priča da imam koncentraciju za to, ali nekako, ja u stvari... Zašto nemaš? Pa nemam za to, jednostavno, mislim, razmišljala sam dugo u čemu je fora, ali ja stvarno... Više od svega volim poeziju, mislim, od svih književnih formi, žanrova i tako dalje. Ja jednostavno najviše poeziju i čitam. Često razmišljam kad me neko pita šta sam posljednje pročitala, to je i dalje poezija. Šta me fascinira, to je i dalje poezija. Ne sviđa se odgovor. Dobro, mislim, logičan odgovor, pjesnik si. Pjesnikinja, pravilno. Ne, možda ću da napišem roman kad odem u penziju, to sam odlučila, onda ću imati dosta vremena, jer ovako mi je nekako, kako da kažem, previše mi je isackano vreme od posla do kuće, do drugih stvari koje radim i tako dalje. Mislim da mi je trenutno, zapravo, čitave moje misli su kao, kako kažem, neka pesma, kao u poeziji idu stihovima. Pa onda nekako mi je bilo dosta prirodno da pišem poeziju. Ali dobro. To je to. Sa ovim pjesmama u zbirkama
Ajde, izlaziš li previše od te poetike autoparka? Ili je baš ono... Da, zbilja, koja razlika između tekstova ovih i tekstova autoparka? Pa da. Ima razlika, mislim, nekoliko stvari u pitanju. Prvo, u muzici imam određeno ograničenje. U smislu moram nekako da uokvirim metriku, ritam, ne mogu određene reči, nisu lepe za izgovaranje, zakašljam se ako ih kažem i tako dalje. U poeziji nemam apsolutno nikakvo ograničenje, ja metriku ne merim, proveravam da li sam ispala iz ritma, ali to je neki moj ritam, to nije tačni ritam ljudi koji sviraju. Tako da nemam uopšte ta ograničenja. Drugo, trudim se da na neki način to što je u pesmi ne pojede muziku, da ne bude veće od muzike, nego da bude jedan element muzike kao što su svi ostali, da budemo negde ravnopravni, da ne pričam priče na ovaj način. Ima apsolutno paralele i ceo senzibilitet je i dalje takav kakav jeste. Od toga je teško pobeći. Ali ovde postoje ograničenja, a ovde ih sebi apsolutno ne dajem. Mislim, odnosno, ne dozvoljavam sebi da imam ograničenja. Eto, tako nekako. Poezija je sloboda. Da, stvarno jeste. Dozvolit ćeš mi da je ovako iskomentarišem da si ipak disciplinovana osoba, jako si nesigurna ili tako. To. Zabrinuta. Poetična i to, ali si disciplinovana. S obzirom da osim prilično konstantnog rada na pisanju, pa na sviranju i pjevanju, i nastupima, već 10 godina skoro radiš knjižene radionice. I to su, kažu, čuvene beogradske knjižene radionice koje vodiš, bili to u Dom omladine u početku. E, jeste, da. Kasnije ne znam je li još tamo, ali... Ne, to je bila zapravo njihova ideja, s toga ne bi setao u životu. To je recimo segment koji može ljudima bude zanimljiv. Kako prenijeti to što ti hoćeš, imaš, i kako, i šta ti dobijaš od tolike broja ljudi koji dođu na te radionice? Da. Šta je benefit, šta je povratna vijest? To je super, mislim, prvo nekakav sjaj u očima, kada se ljudi zainteresuju za poeziju. Znaš, kao, a ja bi stalno da vučem ljude za rukav, kao, ja, pročitaj ovo. A super je ako neko, mislim, kako kažem, neće većina tih ljudi neće istrajati u tome da sad kao postanu pesnici i ne znam šta. Neko je samo tu jednostavno možda došao da mu možda bude okej. I to je da ti nekome pružiš nekakvu vrstu inspiracije, da mu pokažeš otprilike, dekonstruišeš i demistifikuješ proces pisanja, a ako ga zaraziš ljubavlju prema poeziji, onda si uradio mnogo, eto, tako. To su uglavnom potpuno anonimusi, nepoznati ljudi, ne mora da budu ni mladi čak, jel? Da, ne moraju. Taj ageizam ne priznajem. Nije pitno samo da budu mladi, pa da vidimo šta će ispasti od njih, mogu da budu, dakle, svi. Da, jedini uslov je bilo to da su, ono, punoletni. Da se radi s maloljetnim licima. Ali ljubav prema poeziji nije nužno i talenat za poeziju, je li tako? Pa nije, ali evo, Marcello se dotakao baš tog momenta inspiracije, koliko je ta inspiracija precenjena. I često ljudima na početku malo slomim ta ideja i kao malo, ono, zato što ja, mislim, ja delimično verujem samo u inspiraciju. Naravno da treba da postoji nešto što te pokreće da bi ti to napisao, ali ja mislim da je inspiracija to da ti imaš šta da kažeš. Znači, jer ja uvijek pitam ljude šta je tvoja priča, znači nije bitno šta je ono o čemu ti hoćeš da pišeš, šta je tebi važno. Jer ako to nemaš, onda, mislim, talenat jeste važan, ali mislim da je rad podjednako, ako ne i mnogo više, znam talentovanje ljude koji nisu radili ništa na tome. Ali šta konkretno znači učiti nekoga da piše poeziju? Ja vjerujem da vi ne želite ili da čuvate autonomno svoje poezije, ne želite svoje epigone. Ne, nikako. Ja baš pokušavam da vidim, i čak i kad primetim da se to nekad desi, i onda sad ne znam da li da reagujem kao u fazonu, jer to deluje malo arogantno, kao je kao malo, vidim da kao ovo je malo neautentično i tako dalje. Ne, nego pokušavam da vidim u stvari šta
svaka osoba ponaosob hoće da uradi. Znači, ako neko piše u Rimi, što, na primjer, uopšte nije nešto što mene zanima, u smislu nisam pisala možda od osnovne škole u Rimi, ali hajde da vidimo kako to da bude onda najbolje. Ako neko piše, mislim, sasvim drugačiji stilovi, to mi je sve super, samo da vidimo šta neko hoće i da, i pritom neko nužno ni ne zna šta hoće na samom početku, samo eto hoće da piše, da se izrazi. Mnogi kažu da im je kao pisanje, ne znam, nekakva vrsta terapije, što jeste legitimno. Mislim, meni možda nije, ali razumem da jeste, meni je možda bila, ne znam. Da, pisanje je mnogima profilaksa. Ono što sam primijetila, nismo namjerno na ovaj festival birali, i juče smo predstavljali zbirku Sinoć, zapravo Kralja Čačka, koja je isto pisana bez početnih velikih slova, bez velikih slova uopšte, sve malim slovima. Tako sam primijetila tu formu i kod vas također. Da li je to, može se naznačiti kao neki trend u novijoj srpskoj književnosti, u poeziji zapravo? Stvarno ne znam. Ali zašto vi onda pišete? Ja pišem zato što od kad postoje, htjela sam kažem društvene mreže, ali još i ranije kada je postao i neki moj blog pre još Facebooka, gdje sam ja tamo svašta pisala o čemu razmišljam, shvatila sam da me mnogo smara da ono u tastaturu kao pa ono slovo. I estetski mi je zapravo mnogo lepše da su sva slova mala. Tako da ja, mislim, ja čak, evo i u mailu kad smo se mi dopisivali, sam pisala sve malim slovom. Sve malim slovom. Ponekad mi se desi da čak i u poslovnoj korespondenciji nekoj kao nešto... Uredne su tačke. Ja to koristim. Još nisam prešla na tu kao formu, kao pesma da izgleda mailovi. Nekad i to radim. Ima ljudi, te znaš, ali, zaista pisac ozbiljnih. Da, kao mrzik. Piči sve. To je ono utjecaj Vibera. Tako na Viberu pišem mail, još, pošto mi se tako rasteže kao koristim te, ali mi se stvarno, estetski mi je mnogo lepše da je sve malim slovom, i stvarno mi se desilo par puta da sam poslala nekim kao ljudima koje ne poznajem, kao to poslovnoj korespondenciji, sve malim slovom napišem. I tek posle se setim, ok, kao, možda bih mogla da obratim pažnju. Tako da, mislim, razlog je potpuno prozaičan, ali najviše iz neke estetike, ne znam. Da pjesma bude cijela lijepa. Da. Kao u jednoj pjesmi koju ćeš pročitati, ja bih volio da je pročitaš. Ja bih pročitao neku tvoju pjesmu, to mi i lako ide, ali su ženske pjesme, ja ne mogu da čitam. Ženske? Šta to znači? I ženskog ruka su napisane. Ženskom rukom. Ajde, baš da čujemo to. Da li su ženske pjesme i šta? Misliš u ženskom rodu? Da, mislim, piše ih ženska osoba. Žensko pismo, eto, mislim da je to htio da imputira. E, sad si me izbunio, sad ne znam, sad sam ti da te pitam. Da, tu su te, u tvojoj pjesmi se povezuje, povezuju te, ili te neko povezuje sa Emily Dickinson. A da li je treba da te poveze sa Emily Dickinson ili možda sa Anom Ahmatovom? Pa ne znam. Mislim, ja uopšte ne mogu taj, kako se zove, da kao... Ne mislim na mrežere. Da. Nego zaista neko, je li pogodio ako je rekao da... Aha, podsjećam ovnjenka na Emily. Ja mislim da su svi u pravu. A neko bi rekao, meni... Možda na Anu Ahmatovu. E, a meni je u stvari strava da postoje takve pretpostavke isto kao i tumačenja pesama. Ne bih, ja ne mogu to da kažem. Mislim, stvari, a ne, nisu, mi, ako to pitaš, Emily Dickinson sam čitala dosta na faksu kao mlađa. Čak imam jednu pesmu koja se zove Emily Dickinson na skejtu. Kako se zove, gde kao lirski subjekt se kao šali, odnosno ja imputiram tu šalu, kako se zove, da je to neko poređenje. Kao, pošto je ona bila tako kao malo neki čudak, a kao ovo je neki moderni, da, čudak u belom. A možemo li mi muški da shvatimo zaista jednu ljubavnu pjesmu koju je napisala žena? Pa ne znam, možemo da shvatimo smisao. To je pitanje za muškarce. Ne znam. To je pitanje za muškarce. Mislim, ja bih voljela da možete. Ja bih voljela još više da može da se shvate ove sitne, u stvari, upadice koje tu ljubavnu poeziju, u stvari, koje prave, koje u stvari, pošto ljubavna poezija je samo okvir.
za nešto drugo. Da, ovaj, kako se zove, tako da bi to najviše volio da, da svi shvate. Mogu li ja par stihova vaših da pročitam, da, apropo ove priče? Zamisli slučajno udariš čoveka autom i ne zaustaviš se. Samo prestaneš da pratiš vesti. Nikad ne saznaš da li je ta osoba preživela. Nije li to užasno? Da li misliš da je ono što si uradio išta drugačije od bežanja sa mesta nesreće, samo bez automobila i bez slučajnosti? Kako uopšte znaš da sam preživela? Pa ja nekako mislim, valjda da svako može da to shvati. Baš sam pričala tada u to vreme sa drugom da je dugogodišnja njegova partnerka jednostavno samo odlučila da ode iz njegovog života. Ali ovo je baš preneseno lijepo značaj. Pa mislim, da. I nije to, nemamo, žene nemaju monopol nad takvim šokom. Možemo to zvati patnjom, ja bih rekla priličan šok, kako se zove, tako da verujem da može svako da razume, ne znam da li nužno treba svima da nam se desi, da bismo razumeli. Ja bih volao ne. A kome odajete tajne, pošto u vašim pjesmama ima tih naznaka, da samo su rijetki oni koji znaju tajne? Pa nemam ja mnogo tajni, ali u stvari te najvažnije stvari delim samo sa hrabrima. Da. A ko su hrabri? Pa čini mi se ti neki ljudi koje sam baš pustila najbliže u život, to su ljudi koji imaju integritet za početak i dobrotu u koju stalno verujem. Da, znači, nikada ne posustanem u toj veri. To mi je nekako najvažnije, da ne mogu da se razočaram u tuđu dobrotu. Da mogu da im zamerim razne stvari, ali da nekako suštinska dobrota, integritet i hrabrost ostaje. U stvari, pošto dobrota ne može da funkcioniše, čini mi se, bez integriteta, ani bez hrabrosti, mislim da su te tri stvari potpuno povezane. Hoćete nam pročitati jedan vaš izbor poezije? E, pa može. Ljubavnom poezijom se bavi stalno i to nikad taj žanr neće izumrijeti. Prije će izumrijeti ovaj mar, čelo, žanr protestnih pjesama nego ljubavnik. Jao, ti. Fino si na početku rekao da je to izmješteno, da je centralizovano i sad. Ja ću joj pročitam, jao, ovi papirići, a ovi papirići u stvari treba da nam kažu da ove pesme nisu iz... Knjige u nastajanju. Da. Kako se zove, pa sam... Možda je bolje da nikada ne saznam se zove pesmom. To će biti u budućoj zbirci, kad izađe. Ne marim za odmereno i sečene šnite torte, jela sam je prstima jutros oko pola pet, svitalo je uz dokumentarac. Rekonstrukcija slučaja istinitog događaja iz 1987. Springfield, država Illinois. Ima ljudi koji veruju da se ovakve stvari dešavaju samo u Americi. Mlađi čovjek s naočarima mutnog pogleda kidnapuje ženu srednjih godina dok ulazi u auto. Muž je tog popodneva čekao satima. Otmičar neće novac, hoće ljubav. Drži u podrumu, nada se da će ga zavoleti. Iluzija, opšte mesto nestabilnih. Otmičar ponekad zgužva lice da zaliči na osmeh, noću je diše u kosu, pepeljasto plavu, ona dugo plače. Naređio je da napiše pismo mužu svojim rečima, da izmisli uverljivu priču u kojoj on mora da poveruje da bi prestao da je traži. Inače će ubiti i nju i njega, zapretio je. Piše mužu da ga napušta, da već dugo voli drugog, seli se s njim u Minnesota. Izmišljotine klize iz olovke. Daje sve od sebe, zanosno laže da spasi čoveka kojeg voli. Policija je sedela s mužem dok su otvarali pismo. Čim je pročitao prvu rečenicu, znao je. Ovo ne liči na nju, ona je u opasnosti, rekao je. Nepokolebljivost mu je osvetljavala umorno lice. Ženu su spasili, policija informisala javnost 4 dana kasnije, zahvaljujući mužu. Radost je poput šljokica svetlucala i rasipala se svugde u meni. Poznavati nekoga toliko dobro da znaš sintaksu njegovih raspoloženja, da prozreš gotovo besprekorno tkanje njegove tužne, ugrožene mašte, to je sve što želim.
Ako me otmu, nateraju da ti pišem, pisala bih ti najubedljivije izmišljotine, samo da te spasim. Da li bi u pismu prepoznao leksiku mog straha, grafologiju moje nevolje i nastavio da me tražiš, da li bi umeo ili bi samo slegnuo ramenima? Hvala. Bravo. Čitamo. Evo jedna pesma iz isto ljubavne pisma Google, stare. Zove se Na poslu. Provirujem kroz prozor, u senci staklene zgrade ljudi puše. Lupkaju svojim ozbiljnim cipelama za posao dok se ja šunjam hodnicima kao da sam nešto ukrala. Isprobavam korporativnu igru. Prijavljujem se na radionicu o protoku migranata. Sunce mi pada preko šake. Ta toplina me podsjeti na to kako je kada te neko drži za ruku. Na radionici ponekad zapišem nešto, ponekad zaplačem. Onda uzmem bombonu i razlivam slatkoću po nepcima. Uteha ima ukus pomoranđe i uvek je privremena. Najgore je beskorisnost. Male odmazde naših udobnosti. I evo nema suza, tek nešto malo čestica stida po kosi i prstima kao barut. Čitamo vesti, ali svaki put preživimo. Čitamo knjige iz psihologije, ali nikada nećemo znati do kraja šta sve nosimo u sebi. Ostaje samo da se nadamo da naša deca neće celog života morati da se oporavljaju od sopstvenog detinjstva. Odavde vam. Hvala. Neuspela radost. Danas neće biti škole. Nisam se radovala. Van škole previše osjećam sebe. Drugi devojčice lepe postere po zidovima svojih soba. Skidam sebe s povodca, izlazim napolje. Moji skrobni obrazi na vetru, prebrza vožnja biciklom dok me prate psi lutalice, pravo društvo za mene. Moje najveće uzbuđenje je spuštanje niz idiće, laktovi su krvavi i nasrćem na automobile dok jednom rukom držim breskvu koja curi niz ruku sve do rane. Šta bi rekla mama? Moje tajne su previše bezazlene, nisam usvojila nepredvidljivost kao osobinu. Nekog bi mogla da povredi. Tuđe povrede osjećam kao svoje, rasipam empatiju kao konfete. I zvonce na biciklu sigurno ima neku svoju priču, treba ga razumeti. Prema sebi imam drugčiji postupak. Pokušavam forenzički nemilosrdno da utvrdim opravdanost svakog dela svog ponašanja. Neću napraviti nikakvu glupost danas, samo u svetu na biciklu. Ima ljudi koji me vole. Moj nametljivi razum precrtava mogućnosti. U sumrak okreće vola nazad. Ovo su dani kada noći postaju toplije, kad počinjem da shvatam nepreglednost tuge. Prostire se u širinu, dubinu, visinu, u danima kada nema škole, to je očiglednije. Okrećem pedale pokušavajući da je oteram, nesvesna prizora koje prolazim. Neka oni pamte mene. Tuga je pouzdan prijatelj koji molim da ne zove često. Ne volim da pričam telefonom. Na ulazu u grad setim se domaćeg za sutra, odlučujem da ga ne napišem. Male pobune na obodu grada dobro mi stoje. Sve je nestabilno, osim hrskavice sažaljenja. Ovi naši životi u velikom rezervatu vidim kako će se odvijati. Previsoka sam za svoje godine, pretanke noge i ruke, prozirna koža i klimava vera u sebe, sve je već postavljeno za život, bez treptanja gledam neosporivost tuge u danima koji tek dolaze. Hvala. E, ajmo da se vratimo malo u prošlost, malo, nećemo daleko. Pisala si, saučesnik si u stvaranju knjige Troje. I to su bili tvoji kolegi, naši kolege pisci, Vladimir Tabašević i Ivan Tokin. I kako to izgledalo raditi u Troje, tako? Tako ujedno. Mislim, svako na svojoj gajbi bio i onda su samo... I samo ste preložili rukopis. Da. Mislim da je postala neka zanimljiva. Sve priče su stvari... Niste jedan drugom urednikovali ili nešto slično? Ne, ja Tokina znam mnogo davno pre toga. On je meni nešto zvao da mi čita šta je tamo pisao. Ja sam bila fazono kao, okej, mislim, ne, to su samo bili neki delovi. A Vladu Tabaševića sam upoznala tek posle. Tako da... Nismo. Ivan me smarao telefona, ja sam bilo pozvala, nemoj stalo. Da, u stvari, zvao me, Ivan me je stalno zvao da mi kaže, joj, pa ja ne znam šta da napišem tačno. Kako dalje ovo, zaglavio sam se kao, ali se dobro snašao. A da li ta ideja uopšte stavljanja zajedničkog rada u jednu knjigu
ima li to nekog smisla i svrhe, ne znam, opravdanja? Pa, ima opravdanje. Mislim, ono, ako već moramo nekom da se pravdamo. U stvari, urednica samizdata je osmislila Janjević, to. Urednica. Da, urednica, aha, Lidija Kusovac. Ona je smislila to i meni je to delovalo super zato što su mi oni okej, skroz. Odnosno, Ivan mi je super, a Vladu sam posle upoznala i baš mi je bilo zanimljivo, jedno sam čekala u stvari da pročitam kako će to da izgleda, jer nisam videla dok nije knjiga izašla. Kako će se to uklopiti. Onako malo je bilo rizično, kao da ne bude sve izmešano, ali čak i ako bude, to je okej. Okay. Mislim, nismo se mi ništa dogovarali, ni oko teme, ni ništa. I mislim da, u stvari, benefit toga može da bude da kupiš, recimo, zbog jednog pisca i otkriješ još jednog ili još dvoje. Jedno, tako da, kao neka ona kompilacija koje smo kao mali snimali na kaseticu, pa onda poklonimo nekom, pa kao otkrio neke bendove. Bilo i toga, jeste. Pa dobro, ajde, reci mi za... onako iskreno, književnost u Srbiji, poezija prvenstveno, pa poezija na književnost. Poezija, gdje je ona sad, je li ona imala neki svoj neki vrhunac, domašaj, ne, tamo negdje polovinom prošlog vijeka, kada je zaista, lično mislim, bila baš u trendu, i to velikom svetskom trendu, sa Nastasijevićem, sa nadrealistima, Crnjanski, ili je ovo danas opet jedan vrhunac nečemu. Promijenile su se vremena, promijenile su se okolnosti, ili to danas opet možda najbolje što Srbija daje, baš poezija, ne proza? Pa da, ne znam sad šta je bolje, više poeziju čitam, ali mislim da su društvene mreže dosta popularisale poeziju i to mi je malo drago. Mislim, koliko god da tu sad kao možemo da pričamo eventualno i o toj kao možda padu kvaliteta ako puno sad kao svi sad pišu poeziju i tako dalje, meni to nekako ne smeta, ne mislim da iko može da bude ugrožen time, da se vremenom iskristališe pa nešta valja, niko neće biti sudija, nego neko ko je uporan i ko želi time da se bavi, ako ništa. Ali mislim da su društvene mreže baš doprinele da... Pomogli su, nema šta. Da, da, baš... Pa kratka je forma, to valjda je ideja. Jeste. Omogućilo je to. Da. Pa ali... poezija ranije bila nekako, mislim, dosta prethodnih godina. Mislim, ja kad sam objavila prvu zbirku, meni je izdavač rekao, dobro, evo ti sad ovako na haubi sam potpisala taj neki kao, nekoj haubi automobila na ulici. Ja sam izašla s posla i kao potpisala taj neki kao ugovor i on mi je dao neke primjerke i bio u fazonu, a ja kažem, a šta ćemo sa ostalim primjercima? Ja mislila kao sad će to da se prodaje. On kažemo, ne, to ide po bibliotekama. Ja kao, što? Pa niko to ni ne čita. Ja kao, okej, kao. Tako da, tad se stvar, mislim, onako, ja sam u fazonu kao, ne znam što je izdao, onda se nisam setila da ga pitam, ostala sam tako na ulici, on ode, a ja htjela ga pitam, a što smo uopšte ovo objavili? Zato sledeću zbirku sam samo stavila online, ja sam bila u fazonu, čekaj, ako ovo niko ne čita, što bih ja uopšte da se cimam. Tako da, imala je jedan malo nezavidan i ljudi onako kao, kad im kažeš nešto, pišeš poeziju, ja sam to jedno vreme i krila, a onda posle sam namjerno govorila da nerviram ljude, vidim ovako kao napravim neko, kao onako malo im je žao, jo, kao u fazonu da mi nešto fali, da mi nije dobro, kao neki jadnici. Imaš pele. Da, kao ja, nešto te zamišlja, kao ti sediš u nekom ćošku, nešto napiješ se pa se valjaš i nešto si tužan. Još ljubavna poezija. Da, ili kao mi kažu, jo, pa ti uopšte ne deluješ tako kao tužno. Kao nešto, kao, okej. Okay. Što da, tako da, nekako sve, a onda mi je malo drago što se razbio taj mit o tome, mislim, zapravo da poezija može da bude čitljiva i razumljiva stvar za početak. Jer ljudi uglavnom nisu, mi govore kako ne čitaju poeziju zato što ne mogu da se probijaju sad kroz te abstrakcije. Tako da, okej. Okay. Dobro, ti olakšavaš to, takav ti je izraz, no. Pa. Ali još jedan je trend prisutan, to je vidno, već počeli nagrade dobijaju romani, pjesme u prozi definitivno, od Milene Marković, pa je bilo još ponešto. I sad, znači, studij ideš i dalje ti, to, s obzirom da su ti pjesme duže, da imaju takvu narativnu neku notu, tako su obojane,
Hoćeš ideš u tom pravcu ili ne? Pa nisam uopšte... Ovaj... Ne mora da znači da je moraj, naravno, nego je prosto pitam te, ono, da li te vuče? Pa, pošto ja ne umem da se svedem, to je ovaj problem, pa smo, Marko koji je bio urednik, smo pokušavali malo da skratimo. Ja recimo, ja nikad ne bi odišla na Twitter, tamo te ograniče nešto 4 karaktera, ja ne mogu čao da kažem u toliko karaktera. Ovaj, znači, mislim, ili će neko da me sasluša toliko koliko imam, ili ne moramo da pričamo. Mislim, što ne znači da ću ga smorim, nego reći ću koliko imam. Kako se zove, nisam razmišljala, ali to jeste u stvari, ja često, na primjer, Facebook postave pišem tako kao pesmu, ali naglasim da to nije pesma, da ljudi ne bi lajkovali zato što sam objavila novu pesmu. Ovaj, nego je samo, post pa mi je tako bilo lakše da napišem da bi bilo preglednije. I da, može da se desi, samo što ja i dalje volim tako male odvojene celine ovaj, poezije i za sad, barem kako vidim, sledeća zbirka će i dalje biti regularna zbirka, ali to uopšte nije isključeno. Razmišljala sam ranije da ovaj, nešto što sam zamislila bude tako kao sve jedna pesma. A koga čitate od poezije, pošto čitate poeziju? A da ne bude da Đorđe vuče u savremene trendove. Pa savremeni su u stvari, ja, ovaj, mislim, uslovno rečeno savremeni, ja mnogo volim, kako se zove, te, sad to više nije ni savremena, ali posleratna poljska poezija, Ružević, Herbert, Adam Zagajevski, koja je to umro relativno nedavno, ovaj, tako nekako ta poezija ne prestaje da me fascinira i stalno je se vraćam iz jednostavnog razloga što je za mene prilično razumljiva, a ja često nisam razumela lektiru u školi i dobijala sam slabe ocjene na neaktivnost. Da. Ko jeste, kao, razumije? Pa ne znam nešto, ljudi su se javljali, mislim, na tom času i nešto tumačili tu poeziju i ja kao sve vreme gledam jako kako ovi znaju, tako sa sigurnošću da je ovaj hteo to da kaže. Tako da, ovo mi je prvi put bilo jasno kad sam otkrila te pesnike, a pritom su, nema ničeg banalnog, toliko je sve nekako i dalje uzvišeno i postoji neka estetika koja, ako ništa, mene čini mnogo srećnom. Da. Inače je Poljska omiljena pjesnička zemlja mnogima. To, da. To su svi Ružević, Herbert, Zagajevski, redom. Pa dobro, dobro je. E sad... Pa, hoćeš da kažeš da sam mediokritet? Volim se. Neko rekao, vrati lopticu, svakako. Ja sam te zamolio da, pošto ti, nažalost, ne nastupaš solo, a bilo bi lijepo da imamo tu mogućnost, nego imaš rad sa bendom i ne odustaješ od toga, a naš je koncept da imamo ipak tako jedan muzički dodir u ovakvom programu, pa ste zamolio da nešto izabereš, možda nekoliko stvari, koje bi, recimo, ljudi opustila i koje bi na neki način ovaj, povezali ove dvije fine, divne discipline, književnost i muziku, i možda nešto rekli o tome. Iz tehničkih razloga, ja mislim da nam je nepraktično možda ili jest, Mana će mi reći da li može ili ne može da se nešto čuje, a ako... Nisam znala da treba da pričam o tome. Pa ne moraš mnogo pričati, mislim, prosto čak i da kažeš, evo, koja je pjesma će ići i... Tu ni ne znam, ja sam donela disk, ovaj USB sa 100, 200, 300 pesama. Ako misliš da ćemo ostati do kraja... Ne, ja sam te razumela da ta muzika će da ide posle kad ja završim. Da. Pa nije to još ideje. Da, ja sam tako razmišljala. To onda, da. Pa dobro, da naučim. Ajde, budimo sad praktični. Manemo, će da pustiš nešto? Evo, samo da vidimo što. Ajde, jesu po abecedi? Ili po brojevima. Zvuči kao neki test, ako prepoznam pesmu, u prve 3 sekunde nešto dobijem. Postoje jedan kviz. Reći ti koji će. Ne znam šta je tu uopšte. To je... A, ne, ja sam bila otvorila jedan folder tu, ali... Ok, pretpostavljam se da će ići ovako. Slušaj, ajde sad, pusti nam pjesmu, reci kako se zove. Zašto si je pustila? Neku pjesmu.
Može da bude autoparka, može da bude, ne znam. Ali ne bi nikad svoje puštao. Pa ja sam recimo na radionicama, kad sam, mislim, da to se nisam spremila, ali sad sam setila nečega, da sam na radionicama volela da dajem primere kao rock poezije. U stvari, pošto je ona najviše uticala na moje pisanje. Ove, pa da. I onda sam im davala, na primer, sam im slala pesme bendova Belen Sebastian, pa sveća se John Baez, Diamonds and Rust, pa Simon & Garfunkel, dosta pesama. Jedna od mojih omiljenih je ta Hazy Shade of Winter, gde mi se čini da postoji rekapitulacija života i kao stvaranja, ovaj, bukvalno kao kroz životni vek. Ali nemam pojma da postoji ta pesma na ovome što sam normalno. Dobro, ajde, rekli smo. Ajmo da. Dalje. Je li te, je li to među tih, recimo, toliko pjesama, na primjer, Bele Sebastian, a? Dobro, su li Cranberries možda tu? Ne. To sam slušala možda jedan, dve pesme kad sam bila mlađa. Mislim, nemam ništa, kako kažem, protiv, ali nisu mi tu među kao najomiljenima. A šta jest? Po Smici. To je broj jedan, Morris je, i to je za uvek broj jedan. Sad dobro, Morris je otišao dalje svojom pričom. A ta priča je dalje... Dobra. Pa najbolja. Ja, mislim, znam, osim ako... Znam jednog u publici koji to isto misli. E, pa mislim, osim ako neke njegove ispade ovako u vezi sa nekim dobro stavovima, izuzmemo, ali i muzički, da, to je i dalje nešto možda najvažnije što ja mislim da savremena muzika može da nam ponudi. Oni su baš traži, pa se mi traži. Ne, delete. Evo Nova, hoće nešto da pita. E, pitanje iz publike, jes, to je bolje od muzike. Pa važan je, znaš kako, zato što u trenutku kada sam se ja susrela s njim, sam imala godine kada je srce najotvorenije za nešto i za utice i tako dalje. I desio se taj susret senzibiliteta, u stvari kao da sam pronašla nekoga ko mi je rekao da sve što osjećam, tada kada imaš 12 ili 13 godina, to delo je dosta bitno, da sve što osjećam da je okej. I to što mi nije zabavno kad izađem u klub, ovaj, i, mislim, odnosno tada napolje. Nisam još izlazila baš u klubove, nego u školsko dvorište. Mislim, možemo cancelujemo akciju. I zato što stavovi, tadašnji barem njegovi, koji su bili dosta, kažem, naglašavam tadašnji, zato što su se ovi sadašnji malko promenucnuli, da kažemo tako, ali i tada je, recimo, mnogi njegove observacije i o savremenoj muzici, ne znam, o Madoni, koju ja nisam razumela zašto to postoji uopšte, o književnosti, mnoge knjige i pisce sam saznala tada u tim godinama preko njega, o životinjama, na primer. To je jedna bila od možda najvažnijih stvari pored... Znači, on je pričao kao da se obraćao meni. Mnogi ljudi su, mnogi i muzičari su davali često vrlo generičke intervjue i mnogo su tako pričali ja i tako dalje. A on je nekako imao nekakve stavove koji su za mene bili vrlo utešni. U stvari, to sam kasnijom rekonstrukcijom shvatila, on je bio potpuni anti-rock'n'roll, zapravo lik. Mislim, sve ono što je rock and roll, sex, drugs and rock and roll, ovde je samo bio taj rock and roll, šta god. No sex, bio je u celibatu, no drugs, totalno se užasavao toga. I tako je bio nekakav usamljenik i meni je to bilo strava. U tom nekom smislu. Takvih je bilo likova, to je tačno, u rock muzici. Takvih, da, ali čini mi se dosta redko. On je redko možda najjači slučaj. Da, i nije ga nekako, nije mu bio problem, to mi je bilo isto zanimljivo, nije mu bio problem da nekako imala sam utisak da se ne konformira
u smislu da ne govori da u međuvremenu jeste, on je bio i jeste nastavio da bude kontraš, malo je to kontrašenje ono postalo problematično u međuvremenu, malo me ono otežava, ga volim, ali kao član porodice pa me nervira, ali to mi je bilo super zato što ga nije tačno zanimalo da li će to uticati na njegovu reputaciju, nešto što će on reći, i mnogo je insistirao na toj temi životinja koja mi je baš važna. U trenutku dok sam to izgovorila sam videla na majici piše vegetarian. Tako da, toliko ovome. Što ne objavimo Vreneku njegovu zbirku poezije? Ko? Mi? Pa ja se ne bavim izdavaštvo. Moriš, bilo ko. Mislim, na naše ljude odavde. E, pa to bi bilo lepo, da, kada bi neko hteo, recimo, to da prevede. Ja sam probala u osnovnoj i srednjoj školi i par puta sam stavila na Facebook da bismo se smijali mojim veštinama. Ne znam kako me nisu tada sprečali da upišem engleski, ali da. Jednako tako, možemo ljudi da objavljamo. Ja mislim da su oni objavili to da bi to ljudi svi došli do toga, da bi to čuli, da bi to doživjeli. Ja ne znam zašto bi onda pravili problem da ne sarađujemo, da se razumijemo. Da ja to stavim u jednu knjigu i da dilim tu knjigu. Šta bi se tu neko ljutio, im jasno. Meni je to skroz najnormalnije. Ja imam kući, mislim da sam stao na 4, a dugo to radim i slažem protestne pjesme. I na 40, tamo, mislim, ne broj 3 ili 4, tu sam stao i sve rekao, tvoju čima, to je tamo knjižica, bre, ovako da se objavi. Kakva autorska prava, šta bre, daj ne ljudima dijeli da čitaju, da vide kako se kroz istoriju stvarala protestna pjesma. Kako, zašto bi ne bi napravili 50 takvih za ljubavnu pjesmu? More si je i 50. Je li okej? Okay? Mislim da ima sve na netu. A da se ne zarađuje na tome, da se razumijemo. Nećemo da zarađati. Se bavimo trgovinom, nego prosto širenjem poezije. Dobro, dakle, odlično. A to je, dakle, ako uzmemo da je Moris i neki taj, eto, doživljaj 80. na 90. Šta je sa 90. na 20. na 2000. Pa svašta. 90. na 2000. Pa 90. je nastao čitav pravac koji je posle, mislim, koji je meni bio bitan, mislim, zapravo, kraj 80. Tu su bili, ne znam, Pixies, Stone Roses, sa druge strane i tako dalje. I ceo jedan kao podžanr u Engleskoj koji je nastao kao shoegaze, znači My Bloody Valentine i svi ti propratni bendovi. Ja sam kao totalni manijak, ono, ovo negde u prvom srednjem slušala tu nezavisnu listu na B92 tadašnjem. Pisala sve, snimala svaku listu, znači, bila sam totalno obsesivna, malo sam se plašila sebe, ono, ali to je bio trenutak kada je zemlja počinjala da se raspada, ono, i meni je taj 92-ka bukvalno spasila razum i sva ta muzika koju sam tamo slušala i šta sam tamo saznala i ti časopisi koje sam pokušala da nabavim iz zemalja koje su imale nekakav normalan život. U trenutku kad sam otišla na drugi koncert u životu su nam otprilike uveli sankcije, tako da... Si bila na Pixisu u akademiji? Ne, oni su svirali u Skrcu, tada... E, pa ja sam bila tada mnogo mala, posle sam nadoknadila par puta kad sam bila starija. Ja sam zakačio, dobro. Jesi, ja hvala te. To je to, to je to. Ognjenka, hvala ti na ovom razgovoru, hvala na ovim, dakle, tim idejama. Reci mi, ćeš da pročitaš nešto na kraju ili misliš da je to to? Ne znam, ako neko želi, ja... Nisi donijela, nemaš i ovdje, 100 eura. 100 evra nemam, pa to se tako se zvala ta Emily Dickinson na skejtu, ali to sam izbacila iz pesme. Sam nešto je mogla za kraj. Ja mogu da je nađem. Šta? Ama jo, to ne valje. E, u stvari, setila sam se. Samo da vidim da mogu nađe. Sad kad sam pomenula taj period 90-ih, vjerovatno ko je nekog približnog godišta koja se seća i stariji se seća vjerovatno drugog dnevnika
Da, i onda on od polusatnog trajanja pretvara se u ono epsko trajanje, ono 10 uveče, drugi dnevnik i dalje traje. Mislim, ja sam bila relativno mala tada, ali videla sam da kreće neki pakao. Tako da sam malo opsednuta tim drugim dnevnikom i vrlo često pominjem i u Autopark jednoj pesmi imamo pominjanje drugog dnevnika, tako da me već zezaju da imam traumu drugog dnevnika. Ja sam bila fazorom ko nema traume. I da, tam ih ima. Drugi dnevnik, dakle. Prohladno jutro u čistoj kosi, koraci idu sami. Za kašljenje nemam izgovor, ipak smišljam ga svaki put. I samo kada bismo vetar i ja sklopili pakt o nenapadanju, možda bi se brže kretala kroz nanose beskorisnog sećanja koji liči na izgubljeno vreme. Dok hodam odneku te slike, imam 9 godina u pižami sa terase, gledam vršnjake koji se još igraju u parku. Dok se ja spremam za krevet, u zvuke drugog dnevnika. Nešto mi se zlokobno naslanja na potiljak. Nekoliko godina kasnije u tvojoj sobi, dok igramo zanimljivu geografiju, drugi dnevnik postaje sve duži. Kroz utehu tabela, nepreglednih kao horizont, uvek bi mi ponestalo reka. Nemir se taloži u vratu, nikad te nisam pitala da li si ti osjećao isto. To ne pitaš one koji insistiraju na jednostavnosti sveta. Tih godina sam počela da nosim grudnjak, stidela sa sebe nepromenjeno, smirivao me zvuk tramvaja, sedela sam na stanici s novobeogradskom teskobom u telu i dalje neprihvaćenom, pokušavala sam dostojanstveno da zapalim cigaretu, nikad mi ništa nije išlo s dostojanstvom, pa sam otišla kući. Bilo je skoro 9 kad sam ušla, dnevnik još nije bio gotov, nešto se dešavalo na ekranu, sećam se lica roditelja, izgledali su kao neko drugi. Samo si ti uvek ličio na sebe, ti si odrastao, u tebi počivaju reke i planine i tihe šume i prepuni gradovi, ti razumeš ljude, ja ne razumem ni sebe i zato nema milosti. Krijemo od samih sebe senke raspada, sve što volim ne mogu da skupim na jedno mesto, sve što volim ne mogu da pomirim, rasipam se bez tačke susretanja, zagledan je u iščezla lice detinjstva koje se proteglo na ceo život, nikako da pustimo, zaglavljeni kroz smetove sećanja, nismo uspeli da se probijemo, samo što ti misliš da jesi, tvoja krotkost je dirljiva, a ja sam prepuna prezira koje mi komada stomak, prepoznajem taloge svih vrsta, kroz frejmove drugog dnevnika nema milosti. Ti i ja, pacijenti pogrešne geografije, slepljeni u strahu kroz frejmove budućnosti. Sumorno jutro u hladnoj kosi, koraci idu sami, po navici smišljam izgovor, ali ujutru nemam snage da govorim. Kako govoriti kad još uvek ne znamo na šta će da liči dan? I samo kada bismo vetar i ja sklopili pakt o nenapadanju, možda bih se brže kretala kroz nanose sećanja koje ne blede, ali ja ne pregovaram. Hvala. Hvala ljudi na pažnji. Hvala Ognjenki na druženju, priči, idejama, sugestijama. Želim ti još puno pjesama.